Rukometaši Vranja 1957 nakon lošeg bodovnog salda u nekoliko kola na početku šampionata i to na svom terenu. Kao jedna od najmlađih ekipa u ligi, pred sam kraj jesenjeg dela prvenstva nižu same pobede. U osmom kolu u Vranju savladali su negotinskog Hajduk Veljka rezultatom 33-32. To je tim sa kojim dele peto mesto na tabeli. Ovo su im bili važni bodovi jer su do kraja jesenjeg takmičarskog dela ostala samo tri kola. Već u nedelju igraju komšijski derbi u Bujanovcu sa uvek nezgodnom BSK Hebom. Krenuli smo prvenstvo jako loše, kući smo izgubili dve utakmice. Ja sam i dalje verovao u naše momke da možemo da vratimo te bodove u goste, što smo i uradili, vratili smo bodove. Utakmica s Hajdukom Veljkom, jedna dosta teška utakmica. Možda oni su dosta iskusniji ekipa od nas, stariji su momci, neki su igrali super ligu ovo. Mislim da je to dobra uvertira pred ostale utakmice koje imamo u Bujanovcu sad u nedelju. To će biti dosta teška utakmica zato što je to derbi. Od samog početka smo pokazali suparničkoj ekipi da iako smo mlađi od njih i neiskusniji, umemo da igramo rukomet i ta tradicija Vranja je se pokazala na domaćem terenu u subotu. A protiv ekipe BSK Hebe, koja će se odigrati u nedelji, šta da kažem, vidjet ćemo šta će biti, mada mi mislimo u sigurnu pobedu, jer ipak smo trenutno u boljoj kondiciji, u boljoj formi. Trener Vranjanaca osvrnuo se na loš početak svog tima, kao i na pobede u prethodnih nekoliko kola. Naime, znate, prošle godine da smo imali skoro sve pobede, jedan poraz, jedan nerešen rezultat, te sve pobede su sakrile neke naše nedostatke. Ti nedostaci su se pojavili u tih prvih uvodnih kola, zato smo pokazali takvo lice kao što jesmo, te stvari ispravljamo svakodnevno, pokazujemo sad neko drugo lice i nadam se ćemo ovaj nivo igri i veći nivo igre pokazati u narednom periodu. Što se tiče Negotina, to se vidilo da je iskusna ekipa koja zna sve to, međutim, iskustvo je bilo njihove strane, mladost sa naše strane, tako da smo velikom borbenošću, velikim htenjem i zalaganjem uspeli da bodove ostavimo u Vranju, bilo je prava prvenstva utakmica, tako da čestitam momcima na izuzetnoj borbi. Rukometaši Vranja sa 4 pobede i 4 poraza nalaze se na petom mestu na tabeli Prve lige Istok. BSK Heba, njihov sledeći protivnik u 9. kolu, je na 11. mestu sa 5 osvojenih bodova. U pretposlednjem susretu biće domaćin sedmoplasiranoj Dubočici 54 iz Leskovca, koji ima samo bod manje od Vranja. Dok u poslednjem kolu jesenjeg šampionata imaju najteži susret s iskusnim budućim superligašem Planinkom u Kuršumliji.